Kaže ona Baketova podguzna muha, onaj Aličković, uzeo jedan moj video sa mog YouTube kanala i stavio na svoj Facebook profil. Bez da je mene pitao. Znači, to je haram. Zašto? Zato što je moj YouTube kanal prijavljen i ja državi plaćam porez. On je, znači, uzeo. To bi vam isto bilo da uđete u neku samoposlugu, uđete neku, uzmete neku čokoladu, što ja znam, i ne platite i odete. Isto tako je to. Znači, on je uzeo moj video, stavio ga na svoj Facebook profil bez da je mene pitao, haram. Samo da znaš, gazio da je to haram. Pošto si ti gazija i brada to, znaš. Pogled u visinu, zabrinut, zamišljen. Kaže gazi, između ostalog, znači naveo je svakakvih uvreda, nabrojao je on toga, vaki, naki, kao njegovi, svaki njegov status je naučni rad za mene. Znate oni njegove statuse, ne znam, spojeno sa mnom, spojeno, najbolje, rastavljeno. Sve su to naučni radovi za mene. A nema, poštujem, u redu, naučni radovi. Između ostalo, kaže Gazija, kako ja kao podržavam nekog ubicu. Kontam koga ja, kakvog ja ubicu podržavam? Ja podržavam ubicu. Koji je taj ubica? Ja, pa kaže Gazija da zna. Pa ti si Gazija, ti se samo Allaha bojiš. Samo Allaha, ti se ne bojiš ni Bakira, ni Bunje, ni Asima, ni... Samo se Allaha ti bojiš. Pa kaže da znam, ko je taj ubica? Ja ako iz neznanja s nekim se tamo na ovim društvenim mrežama ovako dopisujem i to, može biti to, a niš, ja nikad u životu nikakvog ubicu podržavao, ni niti ću. Znači ja kad kosim travu u bašti, pa negdje onaj mravinjak ovako viri iz trave, ja ga zaobiđem, da ne bi te mrave bih uzurio. Znači kad se izlio nekar u Nürtinganu, ja sam fatao ribe u kantu pa ih vraćao u rijeku. Govorio mi šef, nemoj to raditi, pusti ribe. Ja sam to radio. Toliko o tome koliko ja cijenim život. Ne samo ljudski, već i životinski. A ko je taj ubica koji ja pojma ne, ja znam da su ubice oni iz SDA. Znam da je onaj Baketov poluzet Rastoder ubica. Znam da je onaj što je prešao u Esbih, onaj Efendić ubica. Znam da je Hafizbegović pregazio ubica. Znam da ste ubili Dženana Memića, četvorica ubica, a pola stranke je zataškavalo ubistvo. Za te ubice znam, ali druge ubice ja ne znam. Kažite mi, ako sam nešto pogriješio, ja ću odmah se ispraviti. Znači, ja priznajem. Znači, ja neću sad kad bude godišnica obilježavanja ubistva Dženana Memića ići na Ani Fati nositi tortu, nego ću ja otići tamo na mezar pružiti Fatihu. Znači, ja ne bježim od istine. Kažite vi meni, ja ću se popraviti, ali ja ne znam da ima ikakav ubica ako ima u vašoj stranci, brate. Pa vi ste izmislili to.